košta vaš outfit, ovaj patike sam kupio u prodavnici u Leskovcu, Schlesinger, košta je 30 evra. Ovoj pantalon se kupio s 10 evra kod Kineza, to su original novopazarske, a ovo, ovde je Skanderbeg, ispod piše Dušno carstvo, ovo majica košta, ja mislim, 10 evra. Sad? To je istoriki smart. Sad sam kupio ovom svetli noć, znaš ovako. Platio sam, mislim, 60 evra, imam ovaj dole kineski donji veš,